Denis, očigledno da je trebalo biti strpljiv. Utakmica za utakmicom počela je onako kako je počelo. Videli smo danas, bez obzira na toplo vreme, prva utakmica na velikom terenu i dobra igra. Lopte u prvom poluvremenu išlo dobro, lep gol si dao majstorski. U nastavku su nastavili, a tvoji da igraju brzo, efektno. I ovo vraća veru i optimizam da će Radnički u prvom kolu protiv Jedinstva iz Paraćina, ajde tako da kažem, biti jedan novi, brži, efektni i efikasni Radnički. Pa jeste već skoro mesec dana dobrog, jakog rada. To se videlo i danas, videlo se i na prošlim utakmicama da su noge bile malo teške i danas jesu teške, međutim, eto, danas smo odigrali po meni jedno sjajno prvo poluvreme, evo, momci u drugom su nastavili još bolje. Odlično ide lopta. Tako je. To je, mislim, naš trener je već tu treću sezonu za redom, on traži da se igra pas, da ide lopta što brže, da se igra napadački, mi to radimo na prvo na treningu, onda sprovodimo to na utakmicu i evo za sad je to super. Ono najvažnije je da se mi spremamo za to prvo kolo, to je to prvo kolo protiv Jedinstva iz Paraćina najbitnije. Tako da imamo još desetak dana rada, mislim da će sve to da dođe na svoje mesto, da bude još bolje do prvog kola i naravno nova sezona, novi početak i jasan cilj, isti cilj u stvari. Da. Prvo mesto. Vidim još dvojice iskusnih fudbalera koji su bili potrebni Radničkom, to je Stefanović i to je ovaj momak napred, Petrović, Cavani, kako ga zovu. Pa jeste, Cavani je danas stigao, mislim da mu je ovo prvi... Šta znaš o njima, ko su? Pa igrao sam protiv njih, izuzetno dva odlična fudbalera, fudbaleri koji su nam bili potrebni, koji će nam sigurno doneti boljitak u nastavku u prvenstvu, tako da siguran sam da će da se nametnu i da su tu sa dobrim razlogom i da su... Samo da se spreme, malo očekredno da... Tako je, pa dobro, mislim, to su iskusni futbaleri, prošli su dosta toga, tako da neće im biti potreba mnogo vremena da uđu u igru i da se spreme i da budu pravi. Neću, ja čekam Lazu, o pojedincima ćemo malo kasnije, ali dobro je, namešten je, da tako kažem, tim, ima, roster je dobar, tako da... Tako je, radi se dobro. Ovi mlađi u pitanju... Mlađi momci rade fenomenalno, meni je izuzetno drago što su to naša deca, naravno ima tu mlađi momci, pari sa strane, ali kao da su ovde iz Pirota, zaista sjajno rade, nameću se iz dana u dan i meni je drago da vidim da Radnički ima svetlu budućnost i verujem u njih i mislim da će biti... Ono što je dobro, malo pre sam razgovarao i sa Božom. Bože, ja pri kraju sa tim pregledima i ajde da se nadamo da će se brzo vratiti. Pa nadamo se, evo, prošlo je već više od godinu dana, stalno pričamo, stalno smo u kontaktu s njima, iskreno jedva čekamo da se vrati, nadam se da će sve to biti u redu i on je, nema šta da se tu priča, on je veliko pojačanje za nas, bez obzira što... Bože, kapiten. Tako je, Bože, naš prvi kapiten, tako da... Ja kažem, što se nas fudbalera tiče, jedva čekamo da se vrati. Naravno, i stručni štab ga priželjkuje što pre i ja se nadam da će ti rezultati koji čeka da budu sve kako treba i da ga vidim uskoro u slačionici. Čekamo još Jagodinu ovde, tako, a potom subotu. I prvo kolo. Denis, samo napred, da smo živi i zdravi sam. Da, tako je. Ćao.